Još jedan zajednički dan. Dobar dan vam želim. Ja sam Ivonija Fali-Velović i želim svima u ime ekipe, mi danas, da čestitam praznik. Veliki petak svima koji danas slave. Kažu da ovaj dan treba iskoristiti za praštanje, pomirenje sa sobom i drugima. Mi danas pričamo o sledećim temama. Građevinska industrija u Srbiji ugrožena. Cena građevinskog materijala skaču svake nedelje, a sve teže se i nabavlja. Procenjuje se da će to dodatno da utiče na cene nekretnine i da će stanovi u novogradnji biti još skuplji. Zašto Roman Abramović pokušava da posreduje u ratu u Ukrajini? Da li je tajna u njegovoj sposobnosti da predvidi budućnost koju je dokazao u svojoj karijeri biznismena i političara? Na ovogodišnjem Beldoksu, jednom od vodećih međunarodnih festivala dokumentarnog filma, više od 100 dokumentaraca. Festival 11. maja otvara film Muzej revolucije nagrađivanog autora Srđana Keče. Rat u Ukrajini uticao na mnoge sfere života. Odrazio se i na cene nekretnina u Srbiji. I ne samo to, postavila su se mnogobrojna pitanja. Da li će građevinska industrija moći da radi i gradi? Nestašica materijala već se osjeća. Tokom protekle 2,5 godine koliko je trajala pandemija koronavirusa, mnogi su bili u krizi i beležili pad, osim građevinske industrije. Sa prvim danima vanrednog stanja u Srbiji počela je da raste cena nekretnina, a to se nije zaustavilo ni danas. Naprotiv, zbog rata u Ukrajini troškovi gradnje će samo nastaviti da rastu, procenjuju stručnjaci. Cena materijala za gradnju, čelika, cementa, blokova poskupela još pre ukrajinske krize, a sada su procene da će ona nastaviti da raste i do kraja godine i da niko sa sigurnošću ne može da kaže kada će rast cene gradnje kvadrata u Srbiji da se stabilizuje. Za neke proizvode cena se udvostručila, a na stovarištima ističu da je lakše nabrojati šta nije poskupelo nego šta jeste. Za 300% su poskupele OSB ploče, gvožđe za 80%, a stiropor i građa za 85%. Zbog toga je u Srbiji za poslednje 3 godine i cena kvadrata poskupela za oko 500 evra. Dodatni pritisak na džepove potrošača tek će se osetiti ako nastave da poskupljuju i troškovi prevoza, nafta i gas. Prekid poremećaja u lancu snabdevanja i domino efekat u destabilizaciji privrednih aktivnosti, kako očekuju građevinci, zavisi pre svega od brzine rešavanja ukrajinske krize i brzine povratka u normalne tokove kretanja robe i energetskih derivata. Da li će porasti interesovanje za kupovinu nekretnina zbog straha da novih stanova neće biti, jer će gradnja da se uspori, pa na nekim mestima čak i zaustavi? Jedno istraživanje pokazuje da Agencija za nekretnina očekuje da će cene stanova porasti, a neke kažu da su već skočile. Kako situacija u Ukrajini utiče na našu građevinsku industriju i na cene nekretnina, šta možemo da očekujemo, a šta možemo da uradimo? O tome pričamo danas sa mojim gostima, Dušicom Gaković, projekt liderom kompanije Deka Engineering, i Ervinom Pašanovićem, direktor proceniteljsko-posredničke firme u nekretninama Adventis Real Estate Management. Vas, dragi gledalci, pozivamo, znam da će ovo biti aktualna tema, da nam kažete šta mislite, da li će cene nekretnina u Srbiji nastaviti da rastu. Dobar dan, hvala vam što ste evo na današnji dan sa nama i ovog popodneva. I ono što je pitanje, evo, Dušice, mogu da krenem od vas, da vas, da li dobijate prednost. Kako se rat u Ukrajini odražava na tržište nekretnina i na gradnju prvenstveno? Odnosno na građevinsku industriju, hajde tako da podvedemo. Tako je. Odražava se zapravo na dva načina. Jedan način je to da dolazi do nestašica materijala koje koristimo u izgradnji, tako da imamo situaciju da ne možemo da kupimo materijale koji su nam potrebni i da aktuelna gradilišta koja u ovom trenutku zapravo imaju ozbiljne radove na lokacijama ne mogu da se snabdaju materijalima koje su im potrebne. To je jedan način na koji se održava rat. Drugi način jeste to da zapravo cene nepokretnosti skaču, jer se građani plaše da će se novac koji imaju i koji zapravo negde stoji, da li u nekom depozitu, da li u nekoj slamarici, obezvrediti. Zbog onoga što je sasvim izvesno, to je da inflacija postoji u Evropi, određeni stepen inflacije postoji u Srbiji. Zbog nepredvidljivosti tržišta u narednih nekoliko godina, građani se odlučuju da investiraju u nepokretnosti kao jedan od sigurnijih načina za investicije, ako ne i najsigurniji u ovom trenutku.
pa uvek siguran, mislim, kada govorimo to, imati nekretninu, to postoje. Ervine, kakva je vaša procena, da li sve vreme, zapravo dok bude trajao, pa sad već rat, na koji način utiče uopšte na izgradnju i na cenu nekretnina? I na dinamiku i na cene? Pa kao što je Dušica rekla, suština je u tome da svaka kriza izaziva nesigurnost. U svakoj krizi mogu se desiti dva efekta, da cene odreaguju pozitivno ili negativno, kao i tržište. Mi vidimo da se referentne kamatne stope već polako pojačavaju, znači da će cena kapitala biti viša, faktički Euribor će da skoči, referentna kamatna Narodne banke Srbije je u rastu i kao što je Dušica rekao, da, zaista, ko ima pristup novcu ili ima novac na raspolaganju, on gleda da ga plasira što pre. U Srbiji faktički ne postoji drugi način investicija do tržišta nekretnina, zato što jednostavno tržište kapitala kod nas je potpuno zamrlo. Ne samo kod nas, to je slučaj većine zemalja u Evropi, posebno od hipotekarne krize 2008. Tako da pokazalo se istorijski, empirijski, tako da najsigurnija investicija uvek predstavlja nekretninu. Da li će cene da variraju, da li će uvek novac da se povrati, u nekom vremenskom periodu hoće. Hoće, da. Ali da li će to biti odmah i tako dalje. Šta je ovde veća neizvesnost? Veća neizvesnost je kako će uticati, kao što smo u najavi podvukli, cena građevinskog materijala jednostavno na konačnu cenu, jer ona mora se prelije na krajnje kupca. I na koji način mi možemo to da amortizujemo. Znači, postoje neki načini, ja mislim da naša država se trudi da obezbedi dovoljne količine građevinskog materijala da se krize ne oseti, ali svi razvojni projekti koji su bili najavljeni, koji su u planu, će sačekati malo da vide kako se kreće situacija. Svi su uplašeni, niko ne zna. Da li će, nažalost, mi smo vrlo povezani sa Ukrajinom u smislu... Pa to, da, baš hoću Dušicu da pitam, pa ćemo da nastavimo dalje, naravno. Dušice, koji su to materijali koje mi zapravo uvozimo u najvećoj meri kada je ova industrija u pitanju iz Ukrajine, Rusije i Belorusije? Najviše smo uvozili armature iz Ukrajine i naša građevinska industrija je bila okrenuta zapravo prema Ukrajini što se tiče čelika, što se tiče cementnog koksa, koji je neodvojivi sastojak cementa. S druge strane, uvoz keramike iz Italije i Španije, koji je vrlo zastupljen u Srbiji, takođe je sada pod znakom pitanja zbog gline, koja se oko 50% zapravo kopa u Ukrajini i koju najveće svetske kuće, odnosno evropske kuće za proizvodnju keramike koriste. Tako da nestašica materijala sa jedne strane za kuće koje ih proizvode, građevinskih materijala, utiču na porast cene zato što tih materijala prosto nema na tržištu ili smo prinuđeni da ih uvozimo iz drugih zemalja. Kao na primer, sada za armaturu smo se orijentisali više na Tursku. U Tursku je došlo do poskupljenja gasa oko 50%. Ali skuplja sad armatura? Duplo je skuplja u odnosu na period od pre 6 meseci. Tako da, na primer, sve građevinske kompanije... Da kažu da cene skaču bukvalno na nedeljnom nivou. Tako je, na dnevnom nivou. Variraju na dnevnom čak. Znači, faktički, cene armature i građevinskog materijala su postale berzanska roba, koja dnevno varira, svako jutro se pogleda. Postoji neki mehanizmi takozvanog hedžovanja, ali jednostavno, onda bi trebali da zakupimo velike količine da bi mogli da osiguramo cenu, jel tako? To je da avansiramo isporuku, posebno što se tiče Turske, zato što tamo trenutno postoji 6 čeličana koje rade punom parom. Ukrajinski čelik nije bio dominantan samo u Evropi, nego Kina je vukla većinu. Sad Kina gleda da zakupi potrebe koje su njoj neophodne radi nastavka razvoja. Da, bukvalno berzanski pristup sad. Jeste, znači, u bivšoj Jugoslaviji su bile 2 čeličane. Jedna je bila u Nikšiću, druga je bila u Zenici. Sada ne rade obe, faktički. Strateški, mnogi kažu, pa ne znam zašto mi ne pogledamo u Smederevu, mi nikad nismo proizvodili armaturu, to je beton čelik, i da bi pokrenuli tu proizvodnju, to je zaista ogromna investicija koja bi trebala godinama da se realizuje. Tako da, zavisni smo od uvoza, za sada nije pronađena nova alternativa novih materijala koji mogu da zamene
betonskog vožđa, bar da ne bude toliko jeftina i moramo jednostavno da nađemo nove izvore sirovina i da pokušamo da obezbedimo što bolju cenu. Dušice, šta se dešava? Jer mi imamo cementare. Imamo. Dinamikom ona rada. Što nemamo cementa? Cementni koks nedostaje. Da, tako da to je ono što je problem. I s druge strane, ne mogu da proizvedu svu količinu koja je zapravo potrebna građevinskoj industriji Srbije. Da, mi zapravo imamo sad u rezervi 6 meseci koliko imam tu informaciju i šta ćemo mi posle toga? Tako je, upravo se o tome radi. Znači, zavisni smo od uvoza, zavisni smo od sirovina iz uvoza i nije samo u pitanju seme. Znači, nisu samo u pitanju materijali koji se koriste za grubu građevinsku gradnju, nego i materijali koji, znači, dolaze u završnoj obradi. Naprimer, hidroizolacije koje su zavisne od derivata nafte, stiropor koji takođe, znači jedan od derivata nafte, inače pričamo o bitumenima, bitumenskim izolacijama, znači ima izuzetno mnogo građevinskih materijala koji zapravo se ne vide onom golim okom, a koji učestvuju u izgradnji jednog objekta i za koje ne možemo da budemo sigurni kojom dinamikom ćemo moći da ih kupimo i kojim dinamikom će oni moći da budu isporučeni. I po kojoj ceni. Ali, ja se izvinjam, Dušice, ja ne bi sada širio takozvanu investicijonu paniku. Dobro. Ali to je realnost. S tim što, naravno, postoje i druga tržišta i drugi izvori koje mi možemo da jednostavno aktiviramo i do kojih možemo dođemo. Mi imamo taj bilateralni sporazum sa Turskom, gde mi faktički Tursku tretiramo kao domaće tržište i... Koje još zemlje? Pa, ceo zapadni Balkan je tako. I što se nas tiče, mi možemo da kompenzujemo to. Da, cena će da bude nešto viša, ali za sada ne mora da dođe uopšte do takvih problema sa isporukom materijala. Znači, mi prvo nismo sigurni koliko će ovo da traje. Drugo, jeste, postoje teorije da čak i da se rad zaustavi danas, koliko će trajati obnova... Da, potrebno je vreme, da. Obnova i čeličana i koksara i tako dalje, i jednostavno logistike da sve to krene na zapad. S druge strane, u svetskom razmerama naše tržište nije značajno. Znači, i taj deo količine robe koji nama treba, mi bi trebali da obezbedimo. Biće variranje cena jedno vreme, ali to ne znači da će se nastaviti taj trend, zato što nikom ne odgovara. Znači, nikom ne odgovara da cena i onako skupo kvadrata u Evropi bude 30-40-50% viša, zbog toga što ne mogu da se obezbede alternativni izvori sirovina. Evo, pričali smo o Ukrajini, a sad postavila sam vam pitanje kada je Rusija i Belorusija, šta smo na temu građevinske industrije, na koji način smo sarađivali, koji su to materijali koji su iz tih zemalja stizali? Znači, najviše smo uvozili aluminijuma. Dobro. Tako da i tu je, znači, ono što je jedan od velikih materijala koji učestvuje u gradnji, znači, pričamo o aluminijumskoj stolariji, to je ono što ćemo svakako, znači, imati problem. Ali ono gde... Jer ih imamo već, je sa osjećaju već sada? Osjećaju se poskupljenja, odnosno najavljena su poskupljenja svih većih proizvođača u svetu, odnosno u Evropi, od onih od kojih mi kupujemo, a sa druge strane mnogo građevinskih materijala zavisi, njihova proizvodnja zavisi od gasa. Naprimer, u proizvodnji stakla 50% učestvuje gas. S obzirom da je nepoznanica koliko će gas koštati u budućnosti i kako ćemo ga dobijati, kako ćemo na tržištu dolaziti do njega i po koje ceni. Znači, nepoznanice su, verujte mi, mnogo materijala koji učestvuju u zapravo čitavom tom nekom procesu izgradnje. Imam inženjera kod kuće, pa sticam okolnosti, znam. Znači, izgradnje objekta, na primer, mi sad počinjemo da gradimo kao investitor objekat od 50.000 kvadrata i izgradnje objekta će trajati 24 meseca. Znači, u periodu od 24 meseca mi ne možemo u ovom trenutku da kupimo sve materijale koji su nam potrebni. Ne zato što nemamo finansijskih sredstava, imamo. Prosto, znači, ne mogu da nam isporuče. Mnogi dobavljači ili proizvođači kažu, čekaj, ako to vama treba sledeće godine, znači, mi nismo spremni da vam garantujemo cenu koja će biti sledeće godine aktuelno. S druge strane, verujte mi da tražimo ponude, ljudi nam odgovaraju, rok, opcija ponude 3 dana, 5 dana, 6 dana, ili ne možemo uopšte u ovom trenutku da vam damo ponudu, zato što mi nemamo ponudu za sirovinu koja nam je neophodna da proizvedemo taj materijal.
Šta to znači faktički? Da, hajde, vi kažete, pa sam htjela i da vas pitam još nešto. Znači, šta to znači za investitore koji traže projektno finansiranje od banaka? To je veliki problem. Zato što faktički postoji neka formula po kojoj se novac izdaje. Naprimjer, 20% učestvuje zemljište, sve ostalo su troškovi i u toj tabeli je jednostavno jasno naznačena cena svog ugradnog materijala. Samim tim, kad rastu ugradni materijali, raste i cena ruke. Tako da je kompletan proces izvođenja skočio sigurno 40% i sad kako to kompenzovati, a da ne ugrozimo krajnjeg potrošača, dinamiku i ceo proces. Jer u tom slučaju, ukoliko je rizik prevelik, banke će se zatvore, jednostavno će da se povuku i polako će da industrija gradnje usporava. Da to ne bi dozvolili, da se to ne bi desilo, a posebno u odnosu na to da je posljednjih 6 godina kod nas zaista eksplodirao tržište u svakom mogućem smislu i na svakom koraku je vidljiv efekat toga, apsolutno, treba da se preduzmu neke mere. Sada svi se plaše da projektuju, svi se plaše da projektuju. E, kad kažete svi, osim, sad mi smo naravno fokusirani na našu zemlju i na naše ovdašnje iskustvo, ali je li ovo sad generalno se odnosi na čitavu Evropu, odnosno svet, kada govorimo o građevinskoj industriji? Tako je. Tako je, odnosi se na Evropu. Ništa manje, ništa više, bez obzira što smo malo tržište. Jeste, znači jednostavno svi trendovi koji će se desiti u Evropi i Kini zbog Ukrajine, desit će se i kod nas. Samo je poenta kako mi možemo da amortizujemo taj problem u najvećoj mogućoj meri u našu korist. Da ne stvaramo paniku. Prvo, ne treba praviti paniku, ne. To je vrlo bitno, zato što su svi sada krenuli da šire vesti kako će cena kvadrata ići u nebo, kako će stati, kako neće biti materijal i tako dalje. Prvo, mi smo proživjeli, bar smo iskusni što se kriza tiče, nažalost. Tako je. Jer tako, prošli smo ih 546. Upravo tako, da, tako da smo spremni to da se snađemo, sačekamo, vidimo sve, ok. I slikom odmah idemo na gradilište. U našoj predstavnici Danica je tamo i proverava kakvo je stanje. Danice, prvo, da li gradilište funkcioniše, imali obustava u radu, znaš, to je onaj trenutak kad više ne čujemo majstore da su tu oko nas. Šta se dešava ili su vredni majstori obavljaju svojom dinamikom zamišljenom za danas? Ivon, kao što sada u ovom trenutku možeš da čuješ, čuje se zvuk mašina i zaista veliki broj radnika trenutno ovde radi i radovi ne obustaju, to jest ne prestaju i dakle sve se odvija onako punom parom se radi, ali sa druge strane ono što sam odmah ovde uspela da saznam jeste da konkretno na svim gradilištama fali ove armature i do te armature je najteže doći, ali onoga čega ga ima na pretek jesu ovi podupirači i to je ono što jedino jeste tu stalno i čega ne manjka. Ali sa nama je danas Ranko, investitor, dobar dan. Pre svega, na koji način vi osjećate da je kriza i rat u Ukrajini uticao na vaše poslovanje? Pa, generalno najveći problem sa redovnom dostavom armature. Prvi je problem taj što je jako puno poskupila armatura u zadnje vreme i u odnosu na pre godinu dana, mislim da je ta cena negdje skoro 2,5 puta otišla gore. Koliko se dugo čeka armatura? Pa sad mi nemamo tu apsolutno nikakve mogućnosti da biramo. Svi naši dostavljači opreme bukvalno nam ne mogu tačno precizno reći kad će imati isporuku robe. Robe ima na tržištu, ali nema dovoljno, dešava se da nekad kasni. Ali svakako ono što je još bitnije za nas jeste cena koja je faktički na dan plaćanja, daju nam valutu 24 sata ili 48 sati da platimo armaturu. I može da se desi ako armatura dođe za 10-15 dana da i tad koriguju cenu, ako su oni imali veću cenu armature u momentu. Hoćete da kažete da se non stop menjaju cene? Apsolutno se menjaju cene i to je toliko promenjivo da mi u suštini u stvari i ne znamo sad koja je cena koštanja našeg objekta, ali nemamo izbora zato što moramo da platimo, mi moramo da radimo. Ne možemo da stojimo i moramo da platimo bukvalno kako nam kažu, plaćamo i radimo dalje. Da li je dolazilo do nekih obustava rada? Ne, obustava, ali je u suštini svi kasnimo. Recimo sad na jednom objektu mi kasnije sa isporukom liftova iz Nemačke, što se nije dešavalo da iz Nemačke kasnije roba po mjesec i po dana. Tako da, apsolutno, ne možemo da držimo dinamiku, jer pojedini proizvodi koji su
neophodni u procesu proizvodnje izostanu i onda mora sačekamo to stigne da bi mogli dalje da radimo. Da li će to sve uticati na rokove kada će apsolutno vlasnici da moći da uđu u svoje stanove? Apsolutno da, ja mislim da je teško držati zacrtane ciljeve i sigurno će to biti povećanje 20-30% roka na svim gradilištima zbog nedostatka repromaterijala, a takođe i radnika, i to imamo probleme da je sve manji broj radnika na gradilištima, s obzirom da se poveća obim gradilišta i to je sigurno jedan drugi problem koji utiče na našu proizvodnju i na izgradnju. Da li vidite trenutak kada će se to promeniti, kada će možda biti više radnika i na koji način to može da se postigne? Pa za radnike nisam siguran, s obzirom da se ekonomija u Srbiji razvija i da se poveća BDP, pretpostavljam da će iz godine u godinu biti sve više gradilišta, a mi imamo isti broj radnika, dobar deo radnika odlazi u inostranstvo. Daj Bože da krenu da se vraćaju nazad, mislim da će se i to dešavati u nekom periodu kada još cena rada ovde se poveća do te mere da se njima ne isplati toliko ići raditi preko, tako da to neće skoro da se sigurno reši, da se reši te neki problemi, zato što i ova kriza koja je nastala usled rata u Ukrajini definitivno ne može da se reši završetkom rata. To će sigurno traje još ovu godinu najmanje i pod uslovom da se jako brzo završi rat, sigurno će ostaviti posledice u snabdevanju pola godine, možda i godinu dana, tek možda iduće godine da se to sve stabilizuje. Strpljenje svakako. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Ivon, čuli smo, svakako nastavit ćemo i u narednim emisijama, verovatno se bavimo ovim temama i pratit ćemo dešavanja na tržištu stanova u Srbiji. Ivon. To i činimo, evo, upravo i današnjom emisijom. Ervine, evo, čuli smo ono izveštaj sa terena, bukvalno i ovog trenutka, ovde ne prestaju da rade mašina, ali već postoji problem sa armaturom, koliko smo shvatili, ali i tema radnika se takođe otvorila, pa ste mi rekli da imate nešto da kažete na tu temu. Da li radnici odlaze sa gradilišta, šta se dešava? Ne, ja mogu da kažem da, suštinski, da sublimiram, Srbi jednostavno više neće se bave gradnjom, da je kod neće nas... ovde ili neće hoće da se... nigde. A neće nigde da ne. Se bave. Ovde postoji teorija da su naši radnici otišli u Nemačku ili u Rusiju. Pa da, večno priča. Da, da. Naših radnika nema. Jednostavno, ljudi ne idu u građevinske škole, ne žele da se bave gradnjom. Znači, jednostavno, taj deo tržišta smo ustupili ljudima koji dolaze s istoka. I sad, ovi su to turski radnici, indijski, šrilančani, ne znam, Filipinci i tako dalje. Ove, to je generalna situacija na tržištu nekretnina, faktički, pa po tome, nažalost, zvuči onako malo grubo, ali može da se vidi standard neke zemlje, evo tako. Jednostavno, ti manuelni poslovi prelaze na nekog drugog, mi prelazimo u menadžere. Tako da, suština je sa uvozom radne snage i za sada je to pokriveno, ali isto tako, ni ti ljudi ne dolaze ovde da rade za džabe. Oni jednostavno dolaze ovde po nekim smenama da bi ishranili svoje porodice i jednostavno tu je najbitnije plaćanje. I osnov svega i kretanja cena i brzina dobijanja robe su faktički novci. Ukoliko nema novaca, nema, staje proces, a mi smo malo pratili i gledali kako su neke evropske zemlje rešile te probleme. Rešile, uslovno rečeno, kako pokušavaju da... I ja mogu da vam ispričam o tom austrijskom modelu gde je faktički projektno finansiranje za stanogradnju sada, da su banke napravile sistem na 35 godina povraćaja. Znači, faktički oni daju kredite na 35 godina. Zašto? Zato što je cena kvadrata otišla jako visoko, sve manje Austrijanaca se odlučuje za kupovinu nekretnine, oni žive ceo život faktički u iznajmljenim stanovima. Dobro, da, ne imaju svoje vlasništvo. Tako, a cena zakupa nije skočila toliko, nije pratila cenu nekretnina. Znači, cena zakupa prosječnog u Beču je i dalje 600-700 evra. I faktički, da ne bi zaustavili industriju i da ne bi stala gradnja i da ne bi stao razvoj, banke su se odlučile na to da daju jednostavno kredite na preko 30 godina. Na duži vremenski period otplate, jasno. I samo je to fokus. Ukoliko postoji potreba za takvom amortizacijom, hedžovanjem jednostavno cene kapitala, ja mislim da taj model bi mogao da se primi niko od nas. I da se primi. Dušice, evo, rekli ste da krećete u ozbiljan projekat puno kvadrata, izgradnje iste, jel
uzimate sad u obzir sve ove probleme? Mislim, Ervin nas negde podsjeća na to da ne treba dizati paniku pogotovo, ali prosto opet mi kad govorimo o tome, hoću svoj stan, mislim, kao u nekoj dinamici s kojom sam se dogovorila sa investitorom, onda ne znam baš koliko mogu tu da budem i umirena. E sad, ovaj problem sa radnicima, jel se negde već pojavljuje, jel ga vi osjećate, prepoznajte? Problem sa radnicima se pojavio još pre 2 godine u Srbiji, već sa početkom korone. Mi smo imali ozbiljan problem radne snage i sasvim je izvesno da je Srbija postala vrlo interesantno tržište za stranu radnu snagu na građevinskim projektima i, što kaže Ervin, pojavili su se Turci, Alžirci, Filipinci, Indijci. I oni organizovano dolaze ili kompanija zapravo ih angažuje? Vrlo organizovano. I mogu da vam kažem da neke grupe su se loše pokazale, ali mnogo tih radnika se pokazalo zapravo odličnim i zapravo bolje nego, boljim izvođačima nego što su bolje nego Crnotravci srpske firme nego što su to srpske firme u ovoj industriji i u tim specijalističkim domenima kao što su instalacije, konstrukcija i slično. Tako da se i mi kao investitor odlučujemo za stranu radnu snagu u situaciji zapravo da je ona povoljnija, bolja, efikasnija i, ajde da kažem, pre svega brža. Naprimjer, srpski radnik neće da radi u 2 smene, niti srpska izvođačka firma neće da radi u 2 ili 3 smene, a sa druge strane, vi kao investitor koji nekome prodajete nekretninu, odnosno stan, i koji vam ukazuje poverenje i daje vam, znači, nekih 10-20% od vrednosti stana na samom početku gradnje, očekuje da se ta gradnja brzo završi. Mi kao investitor imamo veliki interes da brzo završimo, da brzo isporučimo stanove koje smo obećali ljudima i veoma nam je važno da se radi u 2 ili 3 smene, ukoliko je moguće, zapravo 24 časa. I da je najbolji kvalitet. Tako je. Kvalitet se ne dovodi u pitanje. Znači, to se podrazumeva da... Ne ide se ispod standarda, pretpostavljam da bi tako trebalo da bude. Tako je. I u tom neku smislu stranci koji dođu u Srbiju, odnosno strani radnici, oni su spremni, jer oni su prvo došli da zarade novac u nekoj drugoj zemlji. Oni su spremni na tu vrstu rada. To srpski radnici nisu. Mi sad imamo, kad je bilo ono pitanje kaldrme, pa kao zovite ljude iz Turske, najbolje na svetu rade kaldrmu. Postoje te specifičnosti, ko je u čemu dobar? Znate šta, trenutno među 20 najvećih svetskih građevinskih firmi ima 7 turskih firmi. Turci su napravili maltene većinu bivšeg Sovjetskog saveza, Bliski istok, Srednji istok, Severnu Afriku, u Evropi su dominantni. Znači, njihove kompanije, da ne nabrojam sada, na primjer Renaissance, su među najjačima na svetu. Njihovi majstori su vrlo motivisani, vrhunski majstori, oni su otvorili među vremenu 40 građevinskih fakulteta, njihovi inženjeri su odlični, mladi inženjeri, oni rade sad, ne znam, metru u Kataru, na primjer, i tako dalje, oni pobeđuju na svetskim tenderima i suština je da je tamo velika inflacija i zbog toga njihovi radnici dolaze da rade ovde. Ne postavlja se pitanje, specifičnosti su samo što je većina turskih radnika živi na određeni način, hrani se po halalu i jednostavno imaju neke svoje običaje koje su na početku možda malo čudni za naše inženjere. Lokalno stanovništvo, jasno. Tako je, a onda posle toga kad se uhodaju, jednostavno to funkcioniše zaista besprekorno. To ste rekli, Pakistanci, je li tako? Dolaze Pakistanci, najviše Turaka, zašto prvo zbog blizine. A Pakistan, u čemu su dobri? Znate šta je poenta? Poenta je administracija. Mi s Turskom imamo potpisan bilateralni sporazum, tako da njihovi radnici faktički uz vrlo malo papirologije mogu odmah da krenu da radu. A šta rade dobro Pakistanci? Znači, AB konstrukcija je uvek dominantna, znači Turci imaju majstore koji znaju i stare zanate, tako da što se tiče kaldrme, obnove, mozaike i tako dalje. Što se tiče modernih projekata, isto imaju segmentirane jednostavno ljude koji su keramičari, ljude koji su fasaderi, ljude koji su armirači, tesari i tako dalje, gipsari. Da bismo stigli do ovog kvaliteta o kom pričamo. Apsolutno, ali nije samo kvalitet u pitanju, nego i rok u pitanju. Da, dinamika. Znači jednostavno dinamika, rada, požrtvovanost, posvećenost. Ti ljudi su zaista visoko motivisani jer su došli ovde da zarade novac u određenom vremenskom periodu, da se vrate nazad da bi čekali novu smenu. Koliko je skočila cena dnevnice, to je nešto, jel se i to očekuje sad u svim ovim sve mogućim poskupljenjima?
Mislim, cena dnevnice skočila još pre dve godine, pa pre godinu i po dana i praktično na svakih šest meseci cena dnevnice skače. Ona skače, na primjer, 10, 15, 20%, znači kumulativno u odnosu na pre dve godine, znači mi pričamo o nekom poskupljenju koje danas možemo da definišemo kao 70, 80, 90 do 100%. Tako da, zaista, znam da zvuči onako ljudima koji nisu u industriji i gledaocima zapravo kao da su to neki priče koje se sad ovde pričaju i da su opravdanje za poskupljenje cene kvadrata. Zato i hoću da ono sve razložimo. Na tržištu, ali zaista nisu. I to su jednostavno činjenične stvari. Znači, čak si i nije retka situacija da zapravo firma koja dolazi iz inostranstva i koja ovde treba da plati svojim radnicima i smeštaj i hranu i da ti radnici dobiju urednu platu i tako redom, bude povoljnija od srpske građevinske firme. Verujem da je tako. E, sada već lagano kada govorimo o cenama, pa nekako cena, nekretnina, pa to nas onda sad već uvodi u taj segment razgovora, samo da nam ne ostane malo vremena. Jel sad povoljno da ovo što ste malo čas rekli da iz te svoje neke slamarice izvučemo lovu i kupimo nekretninu ili treba da sačekamo da vratimo vreme unazad, to prosto ne možemo? Ono što je sasvim izvesno, to je da je odličan trenutak za kupovinu nepokretnosti zbog sasvim sigurne inflacije koja nas očekuje u narednim godinama. Da ne kažem mesecima, ali i godinama, i sasvim sigurne promene ekonomskih promena koje će se desiti na globalnom svetskom tržištu i koje će se odraziti na Beograd. Beograd još uvek nema ono što se zove oversupply, što se tiče nepokretnosti, još uvek je potrebno stanova za život i sasvim je izvesno da je dobar trenutak, jer ono što od sada postoji od cena, one su formirane u odnosu na cene građevinskih materijala koje su investitori već kupili ili koje ubrzano kupuju u ovom trenutku, a sasvim je sigurno da će cene materijala rasti u narednim mesecima, samim tim će rasti i cena kvadrata. Šta bi ja dodao ovaj... Ja bih rekao da je Beograd faktičko u Evropi zbog ratova i sankcija počeo poslednje da se razvija. I da je poslednja destinacija gde još uvek nedostaje kvadrata u kancelarijama, stambenim... Da, meni sve to nešto čudno. Ja kažem, pa ko će da živi ovde sve u ovom stanovima? Pa da, ali vi kad pogledate bilo koje naselje, na primjer, ako krenemo sa Dušicinim prvim projektom, to je s blokom A, mi ćemo vidjeti da je tamo žive neki ljudi, da su svetla noć upaljena. Pa dobro, da, ali tamo postoji jedna standardizacija određena, mislim, kvaliteta, naravno. Znači, isto tako, ne postoji naselje koje je izgrađeno u Beogradu koje ne vrvi od života. Koje jednostavno, gde nema dece, gde nema kućića, gde možeš da sedneš u kafić ili u restoran bez problema. Znači, gde možda parkiraš jer nema nikog na parkingu. Po tome se vidi, jel su to realni kupci, jel su to neki fantomski kupci, jer stalno se provlači neka priča da se neki novac pere kroz kupovinu nekretnina, što ja mogu da garantujem da je apsolutno nemoguće, jer tako je uređeno da faktički ne postoji način, tolike su kontrole da je to potpuno neizvodljivo. Znači, danas ko će da kupi stan, mora da ode kod notara, notar proverava kompletnu dokumentaciju, proverava kompletno i kupca i prodavca, transfer novca se isključivo radi s računa na račun u banci, banka je dužna da proveri poreklo novca i znači faktički je nemoguće kupiti sa sumnjivim novcem. Oprati lovu. To ćemo za nadležne koji to treba da proveravaju, nego da vidimo kakvo je stanje na terenu. Šta vi kažete? Dušica je rekla da, sad kupovina nekretnine, a vi kažete šta? Ja uvek kažem da, sad. Jer zašto? Pa, kod nas je u proseku ti kupuješ stan jednom u životu. To je kod nas dramatično, jako bitan, emotivno, sociološko, fiziološki moment, mislim. I faktički najveće traume ljudi imaju. Ja znam, kad sam ja kupovao stan, zaista sam prošao kroz pakao, isto tako, pretpostavljam da svi drugi rade. Pa jeste poznavali Dušicu tada? Kako da ne, ali ona tada nije radila ovo. Nije radila ovo, da. Da, da, mislim, kad imaš jednog čovjeka kome veruješ, onda prepuštaš. Pa mislim, suštinski ja sam agent za nekretnine, tako da, meni se pitao, ja pričam sada iz pozicije kupce, je li tako? Ja sam isto kupio moju nekretninu preko kolega,
preko agenta i uredno sam platio proviziju, moram da kažem. Dobro. Ali opet bila trauma, dao ću da završim. Naravno da sam kupio stan za koji nisam imao dovoljno novca, onda sam morao da pozajmim, onda sam morao da uzmem deo kredita. I mislim, i tako je uvek. I to je jednostavno mentalitet, je tako, ljudi. Nikad neće neko da kupi 10%, da sačuva 10% kapitala da ima za rekonstrukciju, za namešte, za ovo, za ono. Što je u stvari super ideja, da se nekad kupuje manje kvalitetni stanovi, da se ulože. Dobro, stvari o mogućnostima. Mi smo jednostavno društvo koje se razvija bez nekih većih trzalica, ajde da kažemo uslovno 21-22 godine, pritom moramo da spomenemo i krizu iz 2008. koja je jedno 7 godina faktički zaustavila tržište, znači faktički ako mi kažemo da od 2015. nesmetano radi tržište nekretnina i finansijsko tržište generalno, to je vrlo kratak rok i da se akumuliraju neka sredstva i da se plasiraju i da se nauči i ta edukacija. I to je važno segmentač. I investitora, i developera, i klijenata, i agenata, i svih u nizu, a i bankara na kraju. To je dobar šlagvort. Rekli ste ovaj model austrijski. Jesu. Šta predlažete sada? Evo sad imamo te uvek dve opcije, da li imamo lovu u šteku i pa smo to ostavili za kupovinu nekretnine ili povoljnije uslove banaka i uopšte koliko su oni sad u ovom trenutku povoljni, da li mislite da toj oblasti može nešto da se meni? Pričamo sve u odnosu na situaciju u kojoj jesmo. Ja moram da kažem da mi pripadamo tom takozvanom konzervativnom zapadnoevropskom bankarstvu. Što znači? Što znači da su banke konzervativne i da polako menjaju svoje politike i odluke. Za razliku od anglosaksonskog investicionog bankarstva koje je bazirano na potpuno drugim principima, naše banke su trome u nekom smislu, što možda i nije toliko loše, jer samim tim obezbeđuju veću sigurnost, ali sporiji razvoj zato što ne prate na dnevnom nivou situaciju, jer tako moraju da se gledaju takozvane fundamentalne analize i tehničke analize, se prati tržište. Banke koje su u Evropi, one su konzervativne, one polako rade. Ja bih predložio da se napravi državno potkovan neki razvojni fond ili investiciono državno ili državno privatni razvojni nekretninski fond koji bi faktički možda lakše odobravao sredstva po boljim uslovima, ali namenjen ili određenim kategorijama stanovništva ili određenim oblastima za razvoj, gde bi ljudi jednostavno mogli da imaju alternativu. Znači, ja jako pozdravljam odluku da se vojno-policijski stanovi naprave i da se ovi uz konkurs podele našim braniteljima, tako, čuvarima, da kažem, ali ne vidim zašto bi samo jedna privredna grana bila privilegovana u odnosu na sve druge. Prosto bi trebalo raditi na razvoju i stanova za mladih i za prvi stan i davati neke olakšice, jer na kraju sve te beneficije koje se daju kroz cenu nekretnina, one ostaju u zemlji. Znači, ukoliko se čak i pokloni neki deo zemljišta u nekoj nerazvijenom delu grada, tu dolazi infrastruktura, tamo žive neki ljudi, plaćaju neki porez, razvijaju se neki biznisi i to je ovde prilično neprihvatljiv i neshvatljiv model, jer će uvijek biti neka priča zašto je baš on dobio tu zemljište, da li je platio, da li je častio. Sve dobro poznato. Ali moramo da krenemo i sa tim razvojnim modelima, na primer, ja ovo kažem, pošto sam i procenitelj, znači komparativ je najsigurnija, najbolja metoda ukoliko postoji dovoljno veliki uzorak, pa da vidimo kako se razvio Abu Dhabi, kako se razvio Dubaji, na kraju Beč, Minsk i tako dalje. Znači, gde postoji leva obala Dunava koja je potpuno nerazvijena, a vazdušnom linijom od suvog centra grada je 300, 400, 500 metara, ja mislim da treba na taj način da krenemo u razvoj. Tako su bili planovi, ali nešto se stalo. Evo sad kad kažemo stalo, jel vi razumete, Dušice, da sad malo su ljudi uplašeni u smislu koga da pitam, da li da krenem, da će padati cene, da li sad da kupim? Mislim, malo je sve ovo sada konfuzno u odnosu da li će rata kredita biti stabilna. To je jedno od najvećih, ja mislim, pitanja, ili će rasti. Postoje banke koje nude kredite, stambene kredite za kupovinu nepokretnosti sa fiksnom kamatnom stopom. Bez mogućnosti promene. Nema onih malih slova nekih. Bez mogućnosti promene. Znači, to je
jedna stvar. Druga stvar, Euribor, variabilni Euribor, znači nije tako velika nepoznanica u našem bankarskom svetu. Ljudi su već negde razumeli koja je dinamika njegove promene. On je negativan već nekoliko godina, zato i jesu povoljne kamatne stope, ali nije samo što je negativno na Euribor, nego je prosto čitavo tržište na tom nivou da su se banke negde osetile dovoljno sigurnim da kamatne stope budu na ovom nivou na kom jesu. S druge strane, one su potpuno direktno vezane sa niskim kamatama na oročene depozite, tako da to sve vuče jedno drugo. Ono što je, mislim, dosta važno da se kaže, to je da ovo što je Ervin rekao, konzervativan bankarski sistem koji definitivno u Srbiji postoji i koji na neki način nije omogućio brzi rast tržišta nekretnina. Nama, i nepreterano poverenje nas kao građana u odnosu na nekretnina. Ali upravo je obrnuto. Taj konzervativni sistem zapravo treba građanima da da poverenje, zato što ovde neće doći do kraha tržišta koje se desilo u nekim finansijskim krizama koje smo imali prilike da vidimo. Mislim da kažemo zbude fine jezde, faktički konzervativni sistem tako konzervativan. Znači, jednostavno, odluke se donose vrlo sporo pod jakom kontrolom Narodne banke Srbije, koja određuje politiku i koja vrlo teško menja svoju politiku. I to verovatno tako i treba da ostane. S druge strane, treba imati alternativne izvore finansija. E, to kod nas nedostaje. Berza bi bila rešenje, ali kod nas, nažalost, berza je u situaciji u kojoj jeste i jednostavno trebalo bi naći nove modele. Pokazalo se istorijski opet da kod nas uglavnom država, ako garantuje za nešto, to se razvije, ako nema države u toj priči, to ne zaživi i zato ja apelujem na državu da napravi neki alternativni izvor prihoda, makar za neke kategorije stanovništva ili za neke industrijske grane, jednostavno da održimo ovaj nivo razvoja, da održimo ovaj nivo gradnje, da održimo ovaj nivo razvijenosti tržišta, jer taj novac ostaje ovde. Da, pravili smo dosta zanimljivu priču i sa jednog i sa drugog aspekta, naravno kada je sve počelo u Ukrajini, pa onda kojom dinamikom Ukrajinci dolaze ovde u Srbiju, a kada su Rusi u pitanju, i to je bio jedan drugi segment, mali broj porodice stigao kod svojih prijatelja, kada govorimo o Ukrajincima. Međutim, kada su Rusi u pitanju, tu je već drugačiji koncept. Tu je naš čovek koji zapravo se bavi američkom franšizom, gde većinski su Rusi zaposleni, svi su krenuli u Beograd, onda smo posjetili jedan stan koji se iznajmljuje i zapravo stiče se utisak, ako nije baš sad u ovom trenutku, ali izvesno da već malo se tu igraju stanodavci, a Rusi, pa kao ide 100 ili 200 evra više. A s druge strane, verovatno će neki od njih želiti da poseduju svoju nekretninu i da li se to već osjeća? Da li postoje upiti upravo od te strane? Postoje, ali oni nisu na nekom visokom nivou, znači to su individualni slučajevi, znači na nivou nekoliko porodice koje žele da kupe određenu nepokretnost. Uglavnom su u pitanju... Da, njih je 400 sada, za sada, kada je ovo kompanija u pitanju. Ali uglavnom traže stanove za iznajmljivanje, a ne za kupovinu. Ja mislim da oni zapravo gledaju kako će se pokazati život u Srbiji, kako će se Srbija odnositi prema njima i kako će njima biti ovde i u tom smislu će verovatno u nekim narednim godinama odlučivati, u krajnjem slučaju, kako će se razvijati situacija u njihovim zemljama i sa ovim ratom. Kako možemo da iskoristimo, Ervina? Jel postoji opcija, mislim, ovu situaciju upravo kada su Rusi? Suština je ta famozna zlatna viza. Faktički, u nekim zemljama postoji... Kartica zlatna viza. Zlatna viza koja se dobije ili zlatni pasoš. Dobro. Znači, zlatni pasoš znači da sa kupovinom određene nekretnine ti dobijaš boravište u nekoj zemlji, a samim tim i mogućnost za sticanje državljanstva. Što se tiče konkretno Rusa i Ukrajinaca. Koliko moguće sad kod nas? Ne, trenutno mi nemamo taj zakonski model. Crna Gora, na primjer, ga ima. Ja mislim da je 250.000 evra cenzus za sticanje zlatne vize. Kao i Grčka. Kao i Grčka, znači, i bogati i Rusi i Ukrajinci gledaju da dobiju papire neke od evropskih država. Faktički, javljaju mi kolegi iz Hrvatske da je zaista velika navala u Hrvatsku na kupovinu bilo kakvih nekretnina, zato što jednostavno na taj način oni žele da
se situiraju prvo na moru, drugo u Evropskoj uniji, treće opet jezik je blizak i tako dalje. Mi bi trebali malo da napravimo neki model. Ja znam da postoji kod nas tendencije da je kod nas vizna politika trenutno liberalnija više prema ljudima koji dolaze iz tih delova sveta, ali sistemski nismo rešili tu zlatnu vizu ili taj zlatni pasoš. Možda bi trebali na tome da radimo. Kod nas još stranci u ukupnom broju transakcija u nepokretnostima učestvuju u promilu, faktički. U promilu? Ali apsolutno u promilu. Mi se trudimo da angažujemo i Rusije, i Kineze, i Turke, i tako dalje, ali oni još uvek nisu sigurni. Zašto nisu sigurni? Pa zato što nismo u Evropskoj uniji, zato što jednostavno ne zna se kako će se geopolitička situacija rešavati ovde, i onda bi mi trebali da iskoristimo sve scenarije, tako. Ako ne uđemo u Evropu, onda scenariju A, ako uđemo, onda scenariju B, i samim tim kroz taj takozvani zlatni pasoš, mi bi mogli da dovedemo ljude da dobijemo faktički dodatna sredstva. Dodatna sredstva, da, odnosno kapital, kada je naša država u pitanju i zapravo svakodnevica. Recite mi, još jako malo nam je vremena ostalo, ako ste mislili, šta ćemo s ovih 40 minuta, nisam vas sve pitala. Kakva je situacija u Srbiji? Mi smo nekako stalno fokusirani na Beograd, ono što sam, ja nešto malo znam, Republički geodetski zavod je pravio tu statistiku, ali recite nam vi kako je to na terenu, u toj dinamici izgradnje, nove gradnje, stiče se utisak Kragujevac i ovi veći gradovi da se gradi, a opet sa druge strane ja mislim u Novom Sadu više nego u Beogradu, a cene? Svuda je krenula izgradnja, znači u celoj Srbiji, što nas veoma raduje, to znači da ljudi imaju više standardi i da zapravo tragaju za nekim boljim, udobnijim životnim prostorom, jer mislim to je svrha i cilj. Što se vidi po broju odobrenih stambenih kredita koji učestvuju u ukupnoj masi preko 35% prošle godine. U 2021. godini je prodato... Kolega, nemojte mi prekidati. Šalim se. Da, u 2020. godini... U 2021. godini je prodato preko 6 milijardi evra, znači vrednosti nepokretnosti u Srbiji, što je zaista ono ozbiljen porast u odnosu na 2020. godinu. Dobro, koja je bila i godina korone, pa je u tom smislu bilo nešto manje transakcija, odnosno ljudi su prosto bili zatvoreni u svojim kućama i ovi nisu imali prilike da kupuju nekretnine. Sa druge strane, skočilo u 2020. godini potražnje za nepokretnostima koje su van Beograda ili blizu Beograda ili blizu većih gradova, za kućama, zemljištima i sl. Tako da, ono što našto se sad opet vraćamo, to je na taj konzervativni bankarski sistem, on omogućava stabilan razvoj tržišta. Znači, on je konzervativan ne samo u smislu domena stambenih kredita, on je konzervativan u smislu domena projektnih finansiranja, tako da se finansiraju izgradnja, da li poslovnih, da li stambenih objekata koje su održiva izgradnja, znači sa održivim biznis planom. Iz tog razloga mi nemamo na tržištu mnogo takozvanih NPL-ova, odnosno nenaplativih potraživanja koje su bankama zapravo najveći problem. I ovo tržište se razvija sporije, ali vrlo stabilno i sigurno. I zato mi možemo da kažemo, preporuka je da zapravo svoj novac koji imate sigurno investirate i dalje u nekretnine koje u ovom trenutku beleže neke više cene u odnosu na pre nekog vremena, jer je izvesno da će te cene opet rasti s obzirom na trend koji nas očekuje, a to su poraste. A vaša cena, vaša investicija. Znači, mi kada smo, ne znam, pre 7-8 godina, recimo, krenuli sa nekim većim projektima izgradnje na Novom Beogradu i tržište u jednom trenutku bilo potpuno stalo. Ono što se ispostavilo, to je da su ljudi nakon nekoliko godina te iste nepokretnosti ili evo danas, posle 7-8 godina, mogu da prodaju zaista po duplo više ceni nego što su kupili u onom trenutku, znači pre nekih 5-6-7 godina. Upravo tako. Postoji sad nešto to, kao ako se pomerimo iz Beograda pa kupimo stan u Pančevu, da ćemo to moći da učinimo za manju svotu novca ili... Svakako ćemo stan u Pančevu moći da kupimo za manju svotu novca i Pančevo kao neki prirodni, znači produžetak i nastavak zapravo Beograda će sasvim izvesno imati neki svoj razvoj u budućnosti, vrlo pozitivan i sigurno će opet cene i tamo rasti. Tako da, onda sad tu dolazimo do nekih procena, ali to je sad već idemo duboko detalje. Sad ćemo mi da vidimo šta kažu naši gledaoci, da vidimo šta misle. Njih 76% misli da će cena nekretnina nastaviti da rastu, što je izvesno, to
20% vjerovati, a 24% se nada ili zapravo misli u ovom trenutku da neće. Evo, da čujemo od vas za kraj po jednu rečenicu upravo u odnosu na ovo što misle gledalci. Mislim, nekako su realno veći. Ono što nismo dodali što se tiče razvoja, mi nemamo kapitalnih stranih investitora. Mm-hmm. I na tome bi mogli da poradimo. Kod nas je pojavio se Eagle Hills za Beograd Waterfront. Mm-hmm. I posle njega jednostavno tu smo stali. To je isto model razvoja koji nismo do sada forsirali i na njemu bi trebali da poradimo. A dosta je zanimljiv, zato što nekako povuče. Kako da ne, zato što jedan kapitalni značajni investitor faktički